Gospodine Kostiću, danas smo se kolegijuma čuli smo predsjednika opštine Vladana Vasića koji je govoreći o radovima koje financira direkcija pomenuo mnogo toga. Ja ću vas pitati, tu smo pri kraju radova kada je zatvoreni bazen u pitanju, vidimo da je onaj kostur, da tako kažem, za solarne panele urađen, pa ajmo najpre to. Ja bih malo da vas ispravim, sve radove koje radi direkcija ide finansiranje preko lokalne samouprave, odnosno skupštine koja ta materijalna sredstva nama opredeli za realizaciju projekata koje... Ja stavljam znak jednakosti između jedne i druge strane. Pa ja baš ne bih. Da, dobro. U redu je. Što se tiče ovih radova oko bazena, videli ste da radimo pripreme na izgradnju solarnih panela. To je posao koji smo ugovorili sa preduzećem Magnon, tu je naravno Beam Energy koji radio čeličnu konstrukciju. Postavljaju se nosači samih solarnih panela i razvod instalacije koja treba da prati sistem. U narednim danima očekujemo postavljanje i samih solarnih panela koji će energiju sunca pretvarati u toplu energiju i predavati je vodi u bazenu kako bismo temperaturu vode održavali na onu željenu koja nam je potrebna za kupanje. Što se tiče povezivanja samog tog sistema u bazen, ona je već urađena i očekujem, kažem, da narednih dana bude taj sistem potpuno spreman za upotrebu. Što se tiče zatvorenog bazena, interijer je skoro gotov. Fasada, skele su skinute na većini tih zidova. Spolja još po nešto treba se uraditi. Stvarno generalno pitanje, šta je ostalo? Ostalo je još vrlo malo, ali ti sitni poslovi odnose zaista puno vremena. Što se tiče fasade, ona će do kraja nedelje biti potpuno gotova. Skinut ćemo i ovu skelu koja sada ne dozvoljava da vidimo zaista lepotu tog objekta. Radimo rasvetu ispred objekta, završavamo behatom. Unutra se intenzivno radi na tim nekim malim stvarima, postavljanje solbanaka, vratiju na svim prostorijama, laminat se postavlja u svim prostorijama, gde je projektom definisano u teretani i tako dalje. Sauna je postavljena, očekujemo ovih dana da stigne i džakuzi, lifti u funkciji i tako dalje. Ima puno sitnih stvari, odnose puno vremena, finansijski gledano jako malo, ostalo je možda još 1%, ali svakodnevno smo u kontaktu sa izvođačem radova. Evo, ja sam danas bio 3 puta na bazenu, gledamo, jurimo i pokušavamo da motivišemo da to završi. Ja se nadam da će to biti jako brzo gotovo. Šta znači to jako brzo? A vidite, ja se nadam da će to do kraja meseca, odnosno do sredine septembra, radovi biti potpuno završeni. Ono što je takođe jako bitno jeste da smo mi umeđu vremenu formirali komisiju za tehnički prijem koja se nalazi na terenu, svakodnevno gledaju radove, očekujem da dobijemo pozitivan izveštaj od komisije, naravno i upotrebnu dozvolu i nakon toga zvanično i svečano puštanje ovih radova.